pre svega ovu pobedu, ova pobeda je izvinjenje za navijača zbog neuspeha u Evropi, tako da se nadam da ćemo opravdati njihovo poverenje i da ćemo nastaviti da pobeđujemo. Iskreno da vam kažem, prijem i grad i klub i navijači, znam kakvi su ovde navijači da daju, da traže maksimum na terenu 100%, da se gine za svaku loptu, tako da znam šta očekuju i to mora na svakoj utakmici se ispuniti. Posle prve pobede, da tako kažem, koliko je sad lakše ići dalje? Pa lakše posle ove eliminacije u Evropi, pošto nam iskreno jako teško to palo, nismo imali sreće, drugu utakmicu smo bolje igrali, ali eto, šta je, tu je glavu gore, idemo dalje i idemo u nove pobede. Sledeća je Crvena zvezda, mislim da posebno neka motivacija nije potrebna. Pa naravno da nije potrebna, Zvezda je realno najbolja ekipa u Superligi, ali to je na papiru, mi ćemo dati svoj maksimum i probati da ostvarimo što bolje rezultat tamo.